υπόδρομος σήμα του ότι έχω να σπώ να δει το TV. Δάνας και μωράει τη ρεάξιου να νόβει δίστρεκο εισπάτσιο μπάκα πράσε. Εισπάτσιο γαϊ να μίζα να άγγελο ή να άγγελο ή να λαβίτσα. Μα δεν είσαι τόσο να κοφτώ να σου λαβίτσα, αλλά όσο να σου άγγελο ή να άγγελο. Ήταν και μόνα μάλλον τι είχε πριν και πως το βίντεο σνιόμ 23.10 απα μάμα ή τάτα μία εις πάλι τα έγινε έτω μόνος μου πω και σούσατε σούσατε έωκα Ovo je jedna bajka o dve zle princeze i njihovom ocu, zlom kralju. O jednom velikom kraljevstvu i jednom veoma strašnom zmaju. Ok, ovaj početak, mislim, presmiješno. Ovoga, ko neš iz bajke, tak je rekao baka prase, tada ovo mi se sviđa, ali poslije će sigurno biti vatreno, tako da možemo nastaviti. Minđela i mlađa i sa njima glavić tu. A ja sam cool, ne treba mi autotune da pevam. A znam i da kažem r i l i svako drugo slovo u celom bukvaru. Nekada davno bile dve princeze, osme si ružne i nosile proteze. Govorna mana... prvi roast na Minđelu i mlađu, to jest Anđelu i nađu, tako da sigurno će biti još puno roastova. I puno sala, ali pored svega toga otvorile su kanal. Onda je tu došao kralj glavić tata, dao im pare, otvore im zlatna vrata. Plaćao lajkove, plaćao sabove, svojim princezicama želeo je najbolje. Ali malo ko je znao istinu pravu, ko im je stavio krunu na glavu. Kakva je to misterija, pomoću kog načina su došli do trona od vulgarnih seljačina. Nepismeni glavić imao je nešto para, otišao gde je živela veštica stara, odneo je dve vreće zlata. Okej, ovo je sve smišljeno kao na poantu neke bajke ovoga, kao da ih spusti, ali ono kao da se čini, znate, ono sve fino i to, fin način, ono spušta ih, ono, baš dobro. Hrata pune, ne bili pomogli da se domognu krune. Cijelo je kraj se očuo za njih dve. Obećanja razna, laži giveaway. Tverkvele izbacivele lopicu iz kutije. Štrale ubacivele celulitu Putin. Se više i više lagale i krale. Od svojih stanovnika pravile budale. Od zaođe narod nije shvatio obmane. Tek su debele princeze sa glavićem pare broale. Pohlepa je rasla, htjele su još para. Počele da pevaju ako nisi imale dara. Okupile narod, grad je bio pun. Počele da pevaju kad ono grozni autotune. I daljine to je očuo straši baka zmaj. Doletio je hitro, najaviš im kraj. Sletio na zamak, raširio čeljest i gnjevan, umjesto da bljuje vatru, počeo da peva. Minđela. Okej, ovo je... kao on sebe kao doživlja kao nekako zmaja. I kao... koji... kao... to je zapravo on kao zmaja, ali to sve kao... ilustrirano nekim likovima iz bajke. Sad ne znam komu je napravio ovak dobre animacije. Tako je to, malo sam razočaran, zašto nije ono klasično spuštanje kako je baka prasa znao raditi u distrekovima, ali okej, sad vam sam. I mlađa i sa njima glavić tu, a ja sam cool, ne treba mi autotune da pevam, a znam i da kažem r. I svako drugo slovo u celom bukvaru. Kada su stanovnici čuli ovu melodiju divnu, odjednom se crna magija sa njihovih umova skinu. Minđela, mlađa i glavić izgubiše kontrolu. Počeli su pratioce da gube, buna je bila na pomolu.
Glavić je bio seljačina od uvek, ništa drugo nije znao pa je počeo da psuje. Kukavice bio nudio ogromnu nagradu, cnjivo je naroda, bak zmaja naporno. Ali narod je skapirao ko je to u pravu i ubrzo su svi prešli na zmajevu stranu. Ružne princeze povukle se stale iza Glavića, pustile su gledat svojim ženskim glasom laži priča. Molili za milost, strahovali zakone, bilo je efekta bez jedan da priča ne ume. Ni pare nisu pomogle, digla se pobuna, strašni zmaj poletao hrabro koju naklete. Ovo je glas od Stefana Lazića koji mu je pomagao i u prijašnjim dislovima i pjesmama, tako da idemo pa ću na kraju skomentirati sve što mislim. Teo je mnogo brzo uspio da i proguta, Glavica sapleo bio je on mutav. Kraj je sa oslobođeno, svi uz maje gledaju, lik princeza više nema, sada svi u glas pevaju. Minđela i mlađi Glavić više nisu tu, a mi smo cool, ne treba nam autotune da pevamo. A znamo i da kažemo R i L i svako drugo slovo u celom bukvaru. Minđela i mlađi Glavić više nisu tu, a mi smo cool, ne treba nam autotune da pevamo. A znamo i da kažemo R i L i svako drugo slovo u celom bukvaru. Gotovo. Moram reći da me baka prase razočaro ovoga sa ovim distrekom zato što je prozivo Anđelu i Nađu zbog što ne znaju, bar ja mislim da su to Anđela i Nađa, da majesta prozivo ih je zbog zbog govornih manara, čijera ili što, ja mislim da nije u redu prozivat u distrekovima, nego ja mislim da je, da je poanta distrekova to da, da samo ih kudiš po nečeg što su oni tebi napravili, a to što sad neko ne zna reći R i L, bi se to totalno nebitno. I mene baka prase u biti toliko razočarao ovoga i zbog spota i zbog svega, jel, pisa spot djetljasti, ovo je, evo, kak je on govorio drugima da rade dječje pjesme, tak ću ja sam reći da je on napravio jednu dječju pjesmu, eto da i njemu neko malo ajmo reći, kaže što misli i što bi trebalo praviti, a ne da on uvijek po svima pljuje, što i kako bi trebalo napraviti i da je on uvijek radi sve najbolje, a da vidimo komu je radio produkciju i to sve, gdje je to. Ma naravno, produkcija uvijek mu neko drugi drugi radi. Evo, toliko me razočaralo da ima jedan dislike na distreku. Prošla koliko mi je distrekova su bili apsolutno bolje. Ovo je jedna dječja pjesmica, evo sad ne stigli se to reći ako zna da će možda biti dislike-ova zbog njegovih brojnih fanova koji se subaju na ostale balkanske kanale, a jedan od njih sam i ja. Tako da, evo, moram reći, baka prase me razočarao s disom i mislim da bi sad neko trebao njega pokuditi da se malo popravi za idući put, ali to nije nikakav hate, nego da jednostavno se ne pravi sad tu da mi je dis nešto, ako i nije baš nešto. Tako da je to. Nemojte sad ostaviti nekakve hate komentare, jel? I sam kažem da ovo nije hate, ovo je samo činjenica i moje subjektivno mišljenje, naravno. Ovoga, jednostavno mislim da se nije potrudio ovaj put i mislim da ovoga su prijašnja 5-6 disa koliko je ovaj snimio bila daleko bolja i znači baka prasme malo razočara svojim disom, a mi se vidimo
za par dana u novom videu, a do tada pozdrav.